Cilj skupa je da se jedinice lokalne samouprave upoznaju sa prioritetima Ministarstva zaštite životne sredine i da se kroz reformski proces koji sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pruži podrška opštinama i gradovima kako bi mogli da daju svoj puni doprinos ispunjavanju obaveza u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji, kao i da unaprede svoje usluge koje pružaju građanima u oblasti zaštite životne sredine. Također, skup će biti prilika i da predstavnici jedinica lokalnih samouprava iznesu svoje viđenje predstojećih izazova i predloge za prevazilaženje očekivanih teškoća u tom procesu, kao i da iznesu sugestije o mehanizmima podrške koju očekuju od nacionalnog nivoa. S tim u vezi, predsjednik opštine Aranđelovac Bojan Radović pripremit će informacije o trenutnom stanju u oblasti životne sredine u našoj jedinici lokalne samouprave, statusu u realizaciji projekata i planovima za naredne 3 godine, kao i kapacitetima kojima raspolažemo za planiranje u oblasti životne sredine i pripremu i realizaciju projekata. Naša zemlja je u, da kažem, jednoj tranziciji gde sve više treba da se približimo standardima Evropske unije i svakako jedno od najvećih, ne da kažem prepreka, ali jedno od najvećih zadataka na tom putu biće i poglavlje 27, koje govori o zaštiti životne sredine. Jednostavno, postoje brojna dokumenta koja je neophodno usaglasiti kako bismo se približili, naravno, sprovesti razne projekte, procedure, kako bi se približili tim standardima. Kada je pitanje zaštite životne sredine, tu nema kompromisa i jednostavno Evropska unija je tu prilično ovako, ja moram da kažem, temeljna, ti standardi su jasni, morate da postignete sve što je neophodno vezano za zaštitu životne sredine kako biste ušli, ja moram da kažem, na taj viši nivo u kome se nalaze zemlje članice Evropske unije. I zaista biće puno potrebno i znanja, i dokumenata, i resursa, i naravno, finansijskih sredstava. I to je jedan od razloga što je sada osnovano i posao ministarstva. Očekujemo da iz tih fondova dođu zaista velika sredstva. To su u pitanju su milijarde, desetine milijardi evra, kako bismo mogli da sprovedemo sve te aktivnosti. Ono što... Velika je uloga i lokalnih samouprava u tome. Pa, lokalne samouprave će odigrati najvažniju ulogu. Svi problemi koji su vezani za zaštitu životne sredine moraju se rešavati unutar samih lokalnih samouprava. Lokalne samouprave biće u obavezi da donesu određena strateška dokumenta koja su vezana za planiranje tih aktivnosti. Bilo da je to plan upravljanja otpadom, bilo da je to lokalni ekološki akcioni plan koji možda nije obavezan, ali je dobro da ga donese jedna lokalna samouprava, ili plan koji je obavezan, to je program akcionih i sanakcionih mera koje je potrebno usvojiti i usaglasiti sa, znači, sa onim što je potrebno raditi, a to su, znači, određene planirane aktivnosti, i to je taj akcioni plan gde su definisani svi ti projekti koje je neophodno realizovati u narednom periodu. Da li možemo nakon i ovog sastanka 24. oktobra, gde su resorna ministarstva pozvala lokalne samouprave da se pokrene ovaj dijalog, da li mogu da se spreme projekti i da se uzmu te pare? Naravno da će tu biti potrebna i određena pomoć, pošto je to nova tema i tek se prave ti projekti. Nije toliko rađeno kad je u pitanju ta tema. Neke lokalne samouprave uspele su da dobiju iz nekih fondova, ali ono što je jako bitno, da ćemo mi na tom sastanku da govorimo o stanju, trenutnom stanju oblasti životne sredine u našoj lokalnoj samoupravi i planovima za naredne 3 godine, kao i kapacitetima kojima raspolažemo za planiranje u oblasti zaštite životne sredine. Mislim da mi imamo dovoljno kapaciteta, jer smo osvojili dovoljno dokumenta, pripremili smo, znači, jednu bazu, imamo i akcioni program na osnovu koga možemo da pokažemo šta su to potrebe. Znači, vi najveći problem imate kad ne znate šta je sve potrebno uraditi u vašem gradu i kad neko drugi treba da vam kaže to. Mi nemamo taj problem. Prilično temeljno smo uradili ove planove i znamo dobro šta je neophodno po pitanju svih ovih problema o kojima sam govorio, pa da spomenem i energetsku efikasnost i kad je u pitanju i obrazovanje i informisanje, znači, pored buke, otpada, biodiverziteta, očuvanja, znači, sve su to teme koje smo mi detaljno obradili u ovim dokumentima kojima sam govorio, i mislim da
ćemo biti spremni za ono što sledi, a to je da dobijemo što je moguće više sredstava iz raznih fondova. Samo da vas podsjetim i da vam upravo ono što se događa u toku ove godine i što će verovatno biti sledeće godine, više sredstava je došlo i doći će u ovih nekoliko godina nego što je to bilo u prethodnih 30-40 godina. Znači, jasno, kad se sabere, vidjet ćete, pa samo ove godine imamo projekte oko 100 miliona dinara u oblasti visokog radnje i sledeće očekujemo još toliko, da ne pominjem, znači, trafostanicu za koju, evo, potpisan je ugovor, da ne pominjem magistralne puteve koji su urađeni, znači, jednostavno pare stoje u nekim fondovima još od 2003. 4. godine, neophodni su projekti, kada je u pitanju zaštite životne sredine, sada se otvaraju fondovi, ili je to važna tema, zato je formirano posebno ministarstvo. Mi kao lokalna samouprava moramo da budemo spremni i u nekom narednom periodu moramo dosta da se spremamo vezano za projektovanje i projektne timove, jer verujte mi, došao sam stvarno do poražavajućih dokumenata, do tome da od 2003. 4. Desetine, stotine miliona evra stoje na raspolaganju našim lokalnim samoupravama, a zbog nedostataka projekata one nisu mogle da budu plasirane. Tako da, kažem, mi mora da budemo spremni, jer su to veliki projekti kada je u pitanju naš budžet. Mi, recimo, sledeće godine ćemo možda dobiti negde oko 100 miliona dinara vezano za infrastrukturne projekte u visokogradnji. Mi ne možemo iz našeg budžeta da odvojimo realno, kad je on 1,050 milijardi, 200 miliona uopšte za infrastrukturu, 250. Onda možete misliti, kad vam je ceo budžet 9 miliona evra, kolike su ta sredstva koja će doći, recimo, za fabriku za preradu otpadnih voda, čije red veličine od 5, 10, 15, 20, zavisi koja je tehnologija, kako će se raditi, na kom nivou će biti ta fabrika za preradu otpadnih voda. Bez ovakvih fondova, kažem, naša lokalna samouprava ne može da iznese sve ove projekte i to je jasno, a na nama je samo da se pripremimo, da se edukujemo i da, kažem, apliciramo. Iz nadležnih ministarstava napominju da u pripremi budžeta i planiranju u oblasti zaštite životne sredine za 2018. godinu gradovi i opštine treba da obrate pažnju kako bi ti budžeti odražavali opredeljenje i posvećenost racionalnom upravljanju resursima i prioritetnom finansiranju projekata u oblasti zaštite životne sredine kao finansijski najzahtevnijoj oblasti u procesu pristupanja Evropskoj uniji.